Stvarno ne znam zašto i kako, ali osjećam da mi je ovog trenutka mesto na prateru, da vidim tu guču na prateru. Pa zato odoh ja na prater. Zbog vas, a i zbog sebe. Puno je ljudi. Da li zbog guče na prateru ili zato što je jednostavno subota uveče, zato što je vikend. Kako god, ispod velikog točka ja ne vidim ni G od guče. Sem ako se računa da je kao guči ovo oko mene. Tam i tražim guču na prateru, ali od guče ni G još ne nađu. Nema ni jednog putokaza, nema ničeg. Odoše ljudi na nebo. Da se vrte. Konačno se čuje srpska muzika na prateru. Ona Sara omulje. Ona je Sara. Pa je li ima guča tu? Ana, dobro veče, gospodine. Je li ima tu guča? Ima, to je guča, da. A gde su trube? Tebe nema, vidiš prvo ova Zorica i kako se zove ovaj. Koja Zorica? Mislim da je Miloš Bojarić. A oni će malo kasnije. A kasnije trube? Pa ja ću slušati da čujem trube nigde. Tako, tu kraj velikog točka, veselje je trebalo, ne sumnjam, do zore. Ja sam pošao ranije. Konačno sam našao guču u Beču. Pa da, sljedećem pozdrav.